Sad ćemo ovo da igramo. Samo ja da shareujem live. I krećemo. Da napišem neku poruku. I tako. Sekunda. To. Samo da vidimo kako ide live i stream. Kao što vidite po naslovu, igrat ćemo Farming Simulator, čuveni. Stigla mi je cisterna za mleko. Znači, idemo sad. Sad vidimo kako će ide live. E, sve super ide. Tako je. To. To gasimo. I ovo. I možemo krenuti. Igrat. Farming Simulator 2014. Ne, tu da uđeš, da prebaci tam, tu. Ajmo. Let it go. Tu da što ima. Samo sekund, to je to. Sve smo shareovali, sve smo odradili, krećemo. To nismo smanjili, sad ćemo. Single player. Ne vidim ja šta trebam da radim. Setting. Što ne znam. Stvari znam, treba i ne sipam. Seme. Čekajte, igra nije povečera. Idem sad da sipam seme. Pozdrav doktor Kološo. Samo sekundu da vidim kako ide live na... Ovo. YouTube-u ili ti YouTube. One second, please. Stižu mi neke poruke. To. E, čekajte, samo nisam vidio nešto. Šta mi, Stefane, šalješ poruke? Ti mi šalje mi poruke ovde. Evo se predgorimo, to je to, sve radi. Samo sekundu ljudi da nešto vidim. Tako. Sipali smo gorivo, idemo sipati čas i seme. To je to. I idemo da puštimo ovaj sam da radi. Može on to. A mi idemo da kosimo njivu. Znači, palim, ali on je već tu spreman. Znači, Lamborghini. I idemo da kosimo njivu.